Dobro, mi smo već u programu Čovek nikad ne zna, tako. A u nastavku govorimo o gol balu povodom državnog prvenstva u ovom sportu koje očekuje uskoro Niški gol bal klub Nais. Iskreno i nakon više godina rada u ovoj emisiji, danas sam prvi put čula za gol bal, a naši gosti iz gol bal kluba Nais objasnit će vam šta je to gol bal ako već ne znate, a pričat ćemo i o drugim aktuelnostima. Ivan Popović, trener ovog kluba, i Stefan Stevanović, kapiten su naši gosti. Dobar dan, najprej zvanično. Dobar dan, hvala na pozivu. Stefane, hoćemo da krenemo od vas, da objasnimo gledalcima, onima koji još nisu čuli za gol bal, šta je to, kakav je to sport u pitanju? Naravno, želim da vam se zahvalim prvo na pozivu. Zaista nam mnogo znači to što ta neka medijska propraćenost svega ovoga, zbog toga što, eto, vi ste sami rekli da niste čuli za gol bal, a verujte mi, u ogromnoj ste većini, jer mnogi ljudi nisu čuli za gol bal, iako to, na primjer, nije poznato da naša bivša reprezentacija Jugoslavije 88. godine u Seulu uzela paralimpijsko zlato u gol balu. Znači, toliko smo bili moćni i jaki u tom sportu nekada u svetu i kažem, uzeli smo to paralimpijsko zlato, a ljudi, nažalost, danas ne znaju šta je gol bal, baš zbog te neke medijske nepropraćenosti, i zbog toga želim da vam se još jednom zahvalim što ste nas pozvali da bar na jedan način malo približimo ljudima ovaj sport i generalno sport osoba sa invaliditetom. U pitanju je sport za koji možemo da kažemo da je onako veoma blizu tog ideala jednakosti, ali tako da mogu da ga igraju osobe sa oštećenim vidom, ali i da kažemo osobe koje imaju normalan vid, sve zahvaljujući tom povezu, odnosno oslanjanju pre svega na zvuk, ili tako? Pa u potpunosti ste u pravu. Mi volimo da kažemo da je gol bal lična karta slepih i slabovidih ljudi zbog toga što na neki način, gledajte, ljudi mogu da izađu da se bave različitim sportima. Danas je bar popularno da roditelji upisuju decu na gomilu različitih sportova kako bi se deca oprobala, pa na kraju, ono, ako se pronađu u nečemu, pronađu se, ako se ne pronađu, ne pronađu se. Slepi ljudi imaju znatno neko sužen krug tih sportova, onoga što mogu da odaberu čime će se baviti, tako da je gol bal na neki način pravi sport kojim je zapravo na neki način približena mogućnost slepim i slabovidim ljudima da budu ravnopravni. Da, mi ćemo uskoro i videti snimak, nadam se, kako to sve izgleda, a trener bi mogao da nam kaže nešto više i o klubu Nais, kada je on osnovan i kako cela priča funkcioniše. Uvek je tu i ono pitanje ima li sredstava, kako se snalazite. Mali je broj, naravno, ljudi, ali za njih je ovo neverovatna prilika, jer čuli smo slabovide osobe i slepe, naravno, imaju mnogo manje mogućnosti za fizičku aktivnost. Pa, naš gol bal klub Nais je još uvijek u snivanju, rekom. Sami ste rekli, što se tiče samih sredstava, to nam je najveći problem da funkcionišemo. Međutim, mi pored toga imamo veliku podršku Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. Sam ja student master studija i tako sam ja ušao u celu ovu priču kao trener. To nam dosta znači zato što i sami studenti dosta su i probali ovaj sport i pomažu nam na treninzima i na sparinzima, što nam dosta znači, da kažem, samog uigravanja ekipe. Tako, sa jedne strane, to nam je velika pomoć. Dobro, ima li razlike? Sad ja ne znam da li ste se oprobali ulozi trenera u nekim drugim klubovima, tako dalje, kada je u pitanju motivacija. Da li je sve funkcioniše isto za jednog trenera ili su ovi ljudi dodatno motivisani? Kakav je vaš utisak? Ovako, ja dolazim iz jednog drugog sporta, iz judoa, tu sam bio jako dugo i mogu da kažem da postoji stvarno dosta sličnosti između pre svega gol bala i judoa, zato što je eksplozivan sport dosta, iako se igra, da kažem, na vreme i to sve, jako je brza igra i eksplozivna igra. I samim tim, u toku igre je potrebno biti skoncentrisan maksimalno, od prvog do posljednjeg minuta. Što se tiče samih, da kažem, ljudi koji vidi, koji su probali taj sport, ja sam među njima, kako kažem, morao sam da uđem u patike golbalista da bih uopšte mogao da vidim kakva je ta igra i da osetim sam teren. I mogu da kažem da je u početku bilo jako teško. Jako teško. Međutim, posle naučite i nekako naviknete da kontrolišete, da čujete bolje i ostalo i onda sve postaje lakše. Verovatno promenite perspektivu i drugačije se. I tekako. Potpuno sve drugačije. Novi svet. Kada ste vi, Stefane, počeli, reći ću gledalcima i to da sam pročitala da vas već vide kao budućeg reprezentativca, a neki Nišlije već su u reprezentaciji, je li tako? Tako je. Ja sam počeo da se bavim sportom. Inače, završio sam školu za slepe i slabovide, osnovnu školu za slepe i slabovide u Beogradu. To je škola Veljko Ramadanović. I još kao mali, čini mi se da još učiteljice nama
onako na fizičkom objašnjavala nešto o golbalu, tako da nije to bilo nešto naravno profesionalno, ali decu su, da kažem, uvodili na neki način u taj sport. S druge strane, kada sam krenuo od petog do osmog razreda, taj neki viši stepen osnovne škole, mi smo igrali golbal svakodnevno, znači to je bilo kao što ljudi idu da igraju basket na nekom terenu pored zgrade, tako smo mi po cijel dan igrali golbal u sali za fizičko naše škole. Da bih kasnije, kada sam došao u Niš, ja sam završio inače ovde redovnu gimnaziju Svetozar Marković, tu sam nekako prestao da se bavim golbalom zbog toga što nisam imao mogućnosti da se bavim, jer u Nišu ima slepih ljudi, ali uglavnom su to ljudi stariji, tako da ili su sa strane ili jednostavno su kasnije oslepili, tako da nemaju nešto mnogo kontakta generalno sa populacijom slepih i slabovidih ljudi. I naravno nije toga ničega bilo u Nišu i nažalost morao sam da prestanem da se bavim golbalom. Tek ja sam sad već i četvrta godina fakulteta, tačnije ostao, pri kraju sam trebalo bi za... Svaka čast, šta studirate? Studiram prava, tako da mislim za koji mjesec... To ima mnogo učenja, da vam kažem, za moj ukus. Pa ima učenja, ali šta ja znam, mislim da kada se čovjek pronađe u nečemu, da ništa to niko nije teško, nije toliko... Prava, generalno kada predstavljaju bauk ljudi mali nisu, nije to stvarno toliko strašno. Dobro, da ne skrećemo sad previše na prava. Ove subote očekuje vas i prvenstvo Srbije u golobalu. Kakva je najpre scena? Ni o tome ništa ne znamo na nivou naše zemlje. Koliko je Nice od Niški klub jak i šta očekujete u subotu? Što se tiče igračkog kadra našeg kluba, naš prvenstveni cilj je finale i neke naše realne šanse, što smo već više puta naglasili, u finalu je sve moguće. Igramo protiv ekipe, mislim igramo, nadamo se da ćemo igrati protiv te ekipe mladosti koja je stvarno glavni favorit, ali ono, zašto da ne, da pokušamo i njih da savladamo. Što tiče samog državnog prvenstva i samog sistema takmičenja, igra se sve u jednom danu. Da bi postao prvak mora da se odigra minimum 6 utakmica. Biće 10 ekipa u dve grupe po 5 ekipa. Pobjednici idu dalje, tačnije igra se polufinale i finale. To je suština cijele priče. Inače, državno prvenstvo kao državno prvenstvo bi jako značilo našem klubu i uspeh koji bi tamo napravili za nadalje, i što će i financije i što se tiče svega ostalog. Dobro. Pomaže li grad, ako se ne varam, svaki sportski klub ima pravo na određenu pomoć? Da li imate dodatnu pomoć s obzirom da su u pitanju i osobe sa invaliditetom? Pa naša najveća podrška dolazi, kao što sam već rekao, sa Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje, a isto tako nam se stvarno javljaju dosta sponzora u vidu nekih, da kažem, i restorana i tako dalje, da ne dužim, ali imamo podršku i nadam se da će tek biti. Jeste htjeli nešto da dodate? Mi smo, da, tek smo u osnivanju. Postoji određena zakonska procedura koju treba da prođemo, ali evo, zahvalio bih se, na primjer, opštini Medijana koja nam je sad izašla u susret. Oni su nam finansirali put u Beograd, što je stvarno za svaku pohvalu. Tako da mislim da će, nadam se, će biti sluha od strane grada, jer to znači za promociju grada i kada vi jednostavno postavite neke standarde i kada se čuje za Niš, nemamo, čini mi se, toliko nekih lepih stvari koje bismo mogli da pričamo, a ovo je stvarno nešto prelepo i kada se grad uključi, to je stvarno jedna prelepa slika koja se šalje prvo, da kažem, u našoj državi, a drugo u regionu, jer nemamo mi dovoljno kluba u samoj državi, mi moramo nekako da se povezujemo sa regionom i Niš će, nadam se, kroz koju godinu postati stvarno jedno mesto gde će se okupljati golbalisti i koji će dati stvarno jednu dobru golbal ekipu, tako da će nam biti zadovoljstvo da predstavljamo naš grad. U smislu tog napretka i širenja cele priče, ima li mesta kod vas u klubu i za one koji nisu trenutno članovi? Možda teško je motivisati se, naravno, za fizičku aktivnost, ali prednosti su, ako ništa drugo, druženje, svako se posle toga osjeća bolje. Imate li takve ambicije da pozovemo ljude da vam se pridruže? Svako ko želi. Nije bitno da li vidi ili ne vidi. Znači, svako ko želi da se ošto upozna sa slepim ljudima, da bi znali sutra kada se, ono što kažete, sretnemo u autobusu, da li treba da mi pomogne neko ili ne treba. Ljudi često priđu na ulici pa ne znaju kako treba da se ophode. Svako ko želi bilo šta da sazna i o slepim ljudima, i o golbalu, i o sportu. I jednostavno, ako želi da se družimo, može da nam se javi. Naš mail adresa je golbal.nice@gmail.com. Može da se javi, uputit ćemo ga, tako da bit će nam zadovoljstvo. Ko god želi da nam se pridruži, dobrodošao je. Odlično. Ono što bih volio da dodam, ako nije problem. Što se tiče neke zanimljive činjenice samog golbala kao sporta, a da se privuku možda i ljudi više da dođu, nema trčanja uopšte.
Što niste da, to rekli na početku. Tako da veliki broj ljudi nema volju i želju za trčanjem, a global je sport gde posle svakog treninga, sparinga, moguće i do 2 kg, 3 da se izgubi skroz realno. Tako da, eto, jedan možda motivacija malo za sve one koji žele da probaju i da smršaju. Gde inače trenirate? Gde su treninzi? Treniramo trenutno na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje. Oni nam poklanjuju svoju salu, čak i svi profesori nam izlaze u susret što i pomeraju svoje termine i svoje predavanja kako bi nam ustupili da mi da možemo da odredimo trening. Hoćemo pomenuti i profesora Marka Aleksandrovića. Naravno, svakako. Naravno. Evo, ja želim javno mu se zahvalim. Meni su u Medija centru, kada sam tražila kontakt, i rekli da su ljudi, da ste svi vi veoma susretljivi i zaista je to tako. Vidi se da ozbiljno radite celu priču. Kakva je uloga profesora SDIF-a Marka Aleksandrovića u vašoj i ovoj priči? Pa, sva zahvalnost svemu ovom i samom klubu i samom sportu, ne samo golbalu, već i ostalim sportovima za osobe sa invaliditetom, on je najzaslužniji u celoj toj priči. Taj profesor Marko Aleksandrović i profesor Bojan Jorgić. Njih dvojica su oživjeli sve ovo. Da nije bilo njih, ne bi bilo ni svega ovoga. Svaka je čast. Oni su očevi, da kažemo, golbala i mnogih sportova za osobe sa invaliditetom. Inače, predaju te predmete na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje i zaista je za svaku pohvalu koliko praksi ima u njihovim predavanjima. To često volim da naglasim, neverovatno je koliko se trude da studentima približe i osobe sa invaliditetom i sportove osoba sa invaliditetom, a to je previše važno za njihovu buduću praksu, za njihov budući rad, jer to nemaju svi fakulteti, da ne pričam u državi, kamoli, a na svjetskom nekom planu. Ako smem samo da zamolim škole koje su voljne da nam ustupe salu, to nam je trenutno bitna stvar. Mi imamo salu trenutno na Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje, ali sala je malo češće zauzeta. Ako postoji neka osnovna srednja škola koja bi želela da nam ustupi salu jednom, dva termina nedeljno, bilo bi nam od koristi zato što nam je potrebno nekako da treniramo u kontinuitetu. Hvala naravno Fakultetu za sport i fizičko vaspitanje, ali nekad nam je prebukirana sala pa otkažemo treninge, a mogli bismo da treniramo. Tako da, eto, to je neki mali poziv. Ostalo sve jako pozitivno u ovoj cijeloj priči. Hvala vam. Divno je videti entuzijazam u ovom našem stanju nekako opšte demoralisanosti, čini mi se. Hvala vam na vremenu koje ste nam posvetili. Pozivamo i mi, eto, direktore škola, ako su čuli ovu priču, da pomognu, a ujedno evo i da najavimo da ćemo raditi malo opširniju reportažu o tome kako sve to izgleda i šta radite. Na kraju želimo vam puno uspeha sada u Beogradu. Je li u Beogradu? U Beogradu, da. U Beogradu.